je blejangotina, nemoj da smetaš, nemoj da me drkaš, nemoj tako da me gledaš. Kompleks se ne leči na meni, nisam ja lekar, jer popit ćeš metak. Pravilo broj 2, trebalo bi odmah to da znaš, da na play meni stvarno nije potreban tvoj znak. Da me guši dok me smaraš tvojim glupim pričama, iako smo u džungli ne treba mi još najmučina. Pravilo 3, brojaću do 3 i goli tvoje intelekt ne priče kvazi koje nisu realne i nemaju ni smisla ko ni ti. Isfolirani liče, ne kvari mi moj trip. 4, obraćam se veštici na metli, ne pretim iz interneta obradima ženskim ni izjavama urbani što misliš da su seksi. Pređi na penis ili odleti. 5, pravilnik je isti koji 6, za sve ortake što su se u helanke utegli i kenjaju sa fotoaparatom ko Englezi za exit. Da ne priče ko meni nego bolje. Kad vidiš da je blejangotina, nemoj da smetaš, nemoj da me drkaš, nemoj tako da me gledaš. Kompleks se ne leči na meni, nisam ja lekar, jer popit ćeš metak. Pravilo broj 2, trebalo bi odmah to da znaš, da na play meni stvarno nije potreban tvoj znak. Da me guši dok me smaraš tvojim glupim pričama, iako smo u džungli ne treba mi još majmučina. Pravilo 3, brojaću do 3 i goli tvoje intelekt ne priče kvazi koje nisu realne i nemaju ni smisla ko ni ti. Isfolirani liče, ne kvari mi moj trip. 4, obraćam se veštici na metli, ne pretim iz interneta obradima ženskim ni izjavama urbani što misliš da su seksi. Pređi na penis ili odleti. 5, pravilnik je isti koji 6, za sve ortake što su se u helanke utegli i kenjaju sa fotoaparatom ko Englezi za exit. Da ne pričaj ko meni nego bolje, jebi se.